Dakle, jeste strategija upravljanja ambalažnim otpadom i strategija Sekopak, ali pre svega strategija, odnosno plan razvoja grada. Ne samo u upravljanju ambalažnim otpadom, već zaista da budemo lider u očuvanju naše životne sredine. Deco, vama se obraćam, nama nije potrebna ni primarna selekcija, ni sekundarna separacija. Ukoliko vi ne razumete, vi koji ćete u ovom gradu živeti dugi niz godina, ukoliko vi ne razumete zašto to postoji, a postoji pre svega da ne prljamo svoj grad, a kasnije da štitimo životnu sredinu time što recikliramo stvari koje već sada koristimo. To je u jednoj rečenici ono što treba da bude poruka i vama, ali i vašim mamama, tatama, bakama i dekama i svima ostalima. Ja se zahvaljujem Sekopaku, mi smo blagovremeno podneli ovu prijavu i nije mi jasno što ih zovete zvona. Mislim, ono ne zvone, ovo su kontejneri za odlaganje staklenog ambalažnog otpada, ali liče na zvona, pa ajde, zbog toga tako da ih izovemo i zaista mi je drago što ćemo na 30 mesta u gradu imati mogućnost da prikupljamo staklenu ambalažu, da se ona kasnije reciklira. Pozivam pre svega vas koji ste sada sa nama i one koji gledaju ovo preko medija, da se zaista odgovorno odnosimo prema našim dvorištima, našim naseljima, zgradama, prema našem keju. Bog nam je dao najlepši grad, vi živite u najlepšem gradu na svetu i mislim da to zaista i znate. Taj grad trebamo da čuvamo, čuvajući grad, čuvamo našu zemlju, čuvajući našu zemlju Srbiju, čuvamo i ceo svet. Hvala vam na pažnji, hvala Sekopaku na ovom projektu, regionalnoj deponiji, našem načelniku i na odeljenju koje sarađuje ovde i da znate, uključujemo sva javna preduzeća i komunalac, i vodovod, i kanalizaciju, i gradsku toplanu kako bi zaštitili naš grad.